on gane dolje. Čuva. Je lovca ili janje? Ja baš mrzim kad se on zakolju. Znaš zašto? Što? Pa zar niste ubožio životinja? Pa jeste, ali moraš jesti. Ali ja ne volim jesti. Hvala! To Don, ajde! Ajde, imaš snage, uhvati. Samo veliko ganja. A nešto sam ne slušao. Čuo sam od nekog da je... Bravo! Ovo ide na internet odmah. Jao. Kakav trofej. I to ovan. I to ovan. Ne smije se ni pomakjeti. Kakva trka. Nisam to pokušati. O, majko, stiže! Eto šta je ovčarski pas. I to ruski, pravoslavni. Dana. Pusti, pusti. Neće, uri. Ona je stvarno, znaš kako je ovaj, dobro? Ona misli, ona hoće da se igra, vidiš?